Kanal Eksplozija vam prikazuje. Ministar ne sme da protera Novaka. Imao rok od 4 sata da donese odluku, pa tražio da još razmisli. Ministar za imigraciju Alex Houk imao je rok od 4 sata da poništi odluku Federalnog suda koji je odobrio Novaku Đokoviću opstanak u Australiji, ali je odlučio da probije taj rok. Nove informacije iz Melburna, gde je izbio incident između navijača i policije, govore da Houk neće doneti odluku večeras, pošto je u Melburnu sada 21 čas. Umesto toga, sačekaće jutro, tako da bismo konačnu odluku mogli da čujemo tek oko ponoći po srpskom vremenu. Podsetimo, Alex Houk ima moć da ukine presudu Federalnog suda i da tako Novaka Đokovića opet deportuje iz Australije, iako je dobio slučaj na sudu, a u tom slučaju čak 3 godine ne bi smeo da uđe u zemlju. Novak Đoković je večeras slobodan čovek, ali vidjet ćemo šta to znači za ujutru u Melbourneu, možda je 11. januar ključan. Podsetimo, iako je najbolji teniser sveta uspeo da na sudu izdejstvuje da se ukine odluka o oduzimanju vize, mogao bi ipak da bude deportovan. Lajkujte nam video i zapratite Eksploziju ako želite da budete u toku.